Dobar dan, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Danas ćemo uraditi recenziju jednog od štilovih trimera, u pitanju je model FS 350. Pripada klasi profesionalnih trimera, znači namenjeni su za dugotrajnu upotrebu i u tim režimima rada će vas poslužiti prilično dugo godina. Ono što je standardno, dolaze sad 2 godine garancije. Motor sa zadnje strane nam ima zapreminu 40,2 kubika, snaga motora je 2,2 konja, tako da će to biti dovoljno da završi većinu poslova za koje je namenjen. Naravno, postoje jači modeli koji su namenjeni za krčenje teških područja. Ovaj je namenjen znači za neku visoku travu, za polu drvenaste neke stabljike, može seći i tanja drvca. Nije namenjen u principu za krčenje šume i šumskih područja, zato se koriste trimeri opet veće snage, to su modeli serije 4, modeli serije 5, ali ovo je model koji u principu zadovoljava većinu nekih potreba. Šta je bitno još napomenuti kod ovog trimera? Pošto se radi o profesionalnom trimeru, a znamo da trimeri dosta vibracija prenose na korisnike, ovaj trimer posjeduje antivibracioni sistem koji ću vam pokazati kasnije kako funkcioniše i kako radi. Uglavnom, cilj mu je da prenese što manje vibracije kako bi omogućio dugotrajni rad, odnosno rad u trajanju od jedne radne smene tokom dana. Štil standardno dolazi u dobrom paketu opreme, znači uz sam trimer dobit ćete zaštitne naočare, dobit ćete ovde neki šrafcigerčić, dobit ćete ovu šipkicu za blokadu dole glave, imate jedan standardni univerzalni ključ koji služi za svećice i za odvijanje svih toreks šrafova na mašini i imate lonče. Dobija se mast za podmazivanje glave, ovde ima 40 grama masti, znači dovoljno je za podmazivanje 8 puta glave, jel tako? Ona se podmazuje na 100 radnih sati. Uz mašinu dolazi jedan trokraki nož 300 mm prečnika, dolazi standardno štitnik uz njega, bicikl ručka koja je izrađena od aluminijuma, dolazi oprtač na 2 ramena, štitnik za trokraki nož je isto tu u kompletu, uputstvo za upotrebu i to je neki standardni obim isporuke. Ovde je dokupljen još nož za sečenje tih malih, hajde da kažemo, drvenastih biljkica, odnosno tanjih stabala. Hajde da montiramo štitnik, znači on dolazi faktički iz 3 dela. Ovo su 2 dela, vrlo je prosto, generalno samo se navlači jedno na drugo, dovedete u poziciju ovde, malo je tesnije, da znate, dovedete u poziciju da ovde klikne i nakon toga, ako ćete koristiti glavu sa silkom, odnosno sa najlonom, potrebno je i ovaj nož da namontirate, on se uvlači u drugi kanal, znači on ide ovde i dovedete ga u opet poziciju da se poklopi sa prvom ovom rupicom, tu ćete zategnuti ovaj šrafić i to je to. Hajde da montiramo i ručku, u principu može se montirati i za levoruke i za desnoruke, za desnoruke ide ovde, za levoruke naravno kontra, vrlo prosto se montira bez upotrebe alata, samo se odvije ovaj ovde šrafić. Evo vidite kako izgleda unutra, ima oprugicu jednu, umetne se unutra i sve to se lepo vrati nazad. Ono što je bitno još da vam kažem, za transport se može okrenuti pod uglom od 90 stepeni. Znači, ako vam smeta da spakujete ovo u auto, otpustite malo i okrenete za 90 stepeni kako vam ne bi zauzimalo mnogo mesta. Radni položaj, naravno, opet vrati se na ovu stranu. U zavisnosti od terena samog i od vaše visine možete podesiti poziciju trimera i vrlo lagano podesiti prema tome i poziciju ručki. Montaža kontrolne ručice, odnosno komandne ručice, vrlo prosta, samo se navuče i da se dole poravna sa rupom koja se nalazi u ovoj aluminijumskoj cevi, progura se šraf, ubaci se matica u ležište, zavije se, nikad prostije. Što se tiče samih kontrola, blokada sigurnosna, znači ne možete pritisnuti ovaj ovde taster gasa bez da pre toga pritisnete blokadu, blokada je lepo mekana, tako da
to imamo poziciju 0 koja je za zaustavljanje, pozicija 1 koja je radna i start pozicija koja se aktivira tako što pritisnete gas do kraja, povučete start i pustite i ostavljate ga tu. To je pozicija za startovanje trimera. Znači na štitniku imamo 4 šrafa, ovde iza imamo pozicije za 4 šrafa, vrlo prosto, je li tako? Navučemo jedno na drugo i zavrnemo šrafove. Ovdje vam se na reduktoru, odnosno na glavi, nalazi ovaj šraf koji kada odvijete dolazite do mesta za podmazivanje. Rekli smo na 100 radnih sati 5 grama masti. Ovaj trimer ima mogućnost, ajde da kažemo kao na kolima cruisinga, ima mogućnost da se zaključa gas u radnom položaju. Znači pritisnete blokadu, pritisnete gas i dovedete ga u poziciju start, tada će biti faktički zaključan. Sa ove strane trimera nalazi nam se jedan točkić kojim prebacujemo čok, uključujemo ga ili isključujemo i imamo pumpicu kojom je potrebno napumpati gorivo pre startovanja trimera. Sa ove strane nam se nalazi kućište filtera vazduha, vrlo lako se otvara, nije potreban nikakav valac, samo se pritisne ova narandžasta plastika, povuče se ka nama i otvaramo kućište gdje nam se nalazi smešten filter vazduha. Po potrebi se čisti, povremeno i zameni. Sa zadnje strane nam se nalazi poteznica kojom ćemo izvršiti posle startovanja trimera. Nalazi nam se posuda za mešavinu goriva i ulja za dvotakne motore, znači koristite Stihlov original ulje, odnos mešanja je 1:50, odnosno 2%, što će reći na litar ide 20 ml, odnosno na 5 litara ide 100 ml. Čep je postavljan lepo sa gornje strane, tako da nemate problem da vam se nešto nalazi na putu kada točite gorivo. Isto tako čep ima ovu sigurnosnu vezicu koja sprečava da čep izgubite. I sa ove bočne strane nam se nalazi izduv. Evo, napunili smo rezervoar, prebacujemo u čok u položaj za startovanje, povlačimo, pritiskamo ručicu gasa, prebacujemo u položaj za startovanje i ovaj ovde mehurčić za gorivo pritisnemo nekoliko puta dok ne povuče gorivo u sebe. Kada povuče gorivo u sebe idemo još 5 puta pritiskanje. Znači prilikom svakog startovanja 5 pritisaka. Naravno kada je motor hladan. I sad idemo povlačenje poteznice. Evo ga, javio se. Kad se javio, čok isključujemo i nastavljamo dalje sa paljenjem. Sada ćemo da vidimo kako ću da se izborim sa ovom ovde travom. Namestio sam ovde trokraki nož, pa da probamo da vidimo kako ide. A sad ćemo ovo da kosimo.
opet ovde zavaruje nit, kida je kako god da je namotam, labavo, čvrsto, šta god da joj radim. Ova je čak i ležala u vodi 12 sati, ne vredi, jednostavno lepi pa lepi i kida. I sad je tu muka naći u ovom konkretnom slučaju gde je ona se uplela. Sad i ovo moram da vam pokažem. Pogledajte ovo. Znači, jednako sam namotao i jednu i drugu. Znači, pogledajte, ovde više nema strune, ovde pogledajte koliko ima. O čemu se radi? O neravnomernom izbacivanju. Šta je problem? Znači, zaista ne znam šta je problem, ali je problem. Majstori moji, hajde da napravimo zaključak ove priče. Pre toga, obavezno, zaštita, nemojte raditi bez nekog vizira, dobro je da imate vizir, znači dešava se, leti svašta u košenju, zgodno je, meni mnogo zgodnije nego naočare da nosim. Druga stvar, zaštita za sluh, leti pogotovo koristim ovako ove neke čepiće, zgodni su skroz, umanje za recimo ovi konkretno za 29 decibela, a zgodniji su od antifona jer sa antifonima vam se znoje uši, pogotovo kad je napolju toplo, sunčano,
Znači, nezgodno je, ovo je mnogo zgodnija varijanta, a radi posao. Što se tiče samog trimera kao trimera, trimer je fenomenalan. Antivibracioni sistem jako lepo odrađuje posao, radi sve to fino. Ja sam ovaj prvi uvodni deo snimio sa drugarovim trimerom pre godinu dana, međutim nikako se nismo uklopili nekako da ja istestiram ovaj trimer, međutim ja sam ga u međuvremenu skoro kupio, pa sam zapravo sada ovaj rad ceo odradio na ovom mom trimeru. Što se tiče snage, ima zaista dovoljno snage, ovo je prvi u nizu profesionalnih štilovih trimera, to je sve ok sa te strane. Znači, što se tiče potrošnje goriva, ok je, daleko manje troši od kineskih trimera, rad motora stabilan, udoban za rad, brzo se podešava ručka, sve to funkcioniše stvarno ok. Imamo ovaj dodatak koji nam služi za sečenje strune. Kada koristite strunu, njega koristite, znači samo se navuče, ide na klik, ok, pričica sasvim, morat ćete povremeno ovde da izgurate, zna trava ovde da se zaštopa, samo uzmete i izgurate tu travu da bi lakše on sekao najlon, jel tako? Generalno, šta su mogli da daju? Mogli su da daju bolje ove uprtače. Ovi, hajde kažemo, nisu loši, ali po meni za trimer ove mase, za neki duži rad, trebalo bi da se uzme ovaj Štilov Advance. Faktički navode vas na to da ako ćete duže raditi sa trimerom, da morate da kupite to. Dodatno vas košta negde oko 55 evra, znači 6.000 do 6.700 dinara je u Srbiji cena tog uprtača, koji ima i oko pojasa, jel tako, koji još bolje rasterećuje. Ovaj radi posao, znači, ali ako kosite po ceo dan, računajte na to da bi trebalo da ipak sebi olakšate i da uzmete još bolji uprtač, mada po meni Štil je trebao to već u ovom obimu isporuke da da. Sad idemo malo na mane. Mane nisu što se tiče samog trimera kao trimera. Najveća mana je ova glava. AutoCAD 46.2. Znači, sa njom počinje pakao. Šta se dešava? Ja koristim Štilove najlone, 2,7 mm. Dešava se da četvrtasti najlon lepi stalno i kida. Više sam vremena potrošio u radu odlepljivajući taj najlon i montirajući, videli ste i u snimku, nego što sam potrošio vremena u košenju, bukvalno. Promenio sam posle najlon, stavio sam ovaj njihov hibridni, ovaj trobojni, i on je bolji. Znači, stvarno daleko bolja situacija. Znači, desilo mi se jednom da mi se prekine, nije se čak zalepio, nego se samo prekinuo, ostao u glavi. To može biti i moja greška da nisam na vreme ispustio dovoljnu količinu strune, ali znači sa njim za sad nisam imao problem. Sada će ja krenu priče, nisi dobro namotao najlon, ne znaš da namotavaš najlon, blablabla. Probao sam sa suvim najlonom 2,7 Štilovim četvrtastim, lepi ga. Probao sam sa natopljenim najlonom koji je stajao preko 12 sati u vodi, lepi ga. Apropo toga, ne znam da namotam strunu, fabrički najlon koji dolazi u ovoj glavi je onaj okrugli, tihi najlon Štilov, lepi ga. Znači, zato sam ga izvadio posle bukvalno 10 minuta rada. Znači, Štil ne zna da namota najlon tom logikom, jel tako? Znači, nije do namotavanja najlona, očigledno da je problem u kombinaciji ove glave i Štilovog najlona. Morat ću da probam neku drugu kombinaciju, probat ću još neki najlon drugog proizvođača, ako ne, uzet ću i zamenit ću, uzet ću glavu neku drugu, pa ću koristiti. Ide glava, ja mislim 12 mm puta 1,5 mm korak, tako da vidjet ćemo. Nisam imao problem sa drugim glavama na prethodnim trimerima. Ovo je Husqvarnina glava koja radi odlično. U njoj mi se desilo možda 2 puta za sve vreme koliko sam je koristio da se zalepio najlon. Međutim, ajde da kažem da je to apsolutno zanemarljivo s obzirom na period eksploatacije koliko je ova glava korišćena, što i vidite po njoj da je pocepana prilično. Dalje, Hikoki glava. Nju sam potrošio, znači izlizao sam je svu, nikada mi se nije desilo da mi zalepi strunu, tako da ta priča opet ne pije vodu. Ovo je Wobby House glava, isto je mnogo kosila, nikada problem generalno sa njom, a ima drugi problem što je mekana pa hoće sama ispušta malo strunu i tako dalje, ali generalno
A šta mi se još desilo na ovoj štilovi? Desilo mi se da mi gornji deo špulne od tog silnog lepljenja, znači kad sam završio sa košenjem, je bio prazan, a na donjem delu špulne sam imao još 2,5 metra silka. Krajnje neke nelogične stvari, prosto ne mogu, a verujem da je štil dopustio da takav problem ima u kombinaciji svog najlona sa svojom glavom. Ili su trebali da napišu, slušaj, ne znam, ova glava je za strunu 3,3, međutim u uputstvu stoji od 2,7 do, ne znam, 3,3 mm. Znači, da li je problem u nečemu, ne znam, otkriću u čemu je problem i rešit ću ga. U krajnjem slučaju neće biti štilova glava, bit će neka druga i problema više neće biti. Da stvar bude luđa, kupio sam 2 ove glave, znači imam još jednu, nisam je još uvek otpakovao, neću je ni otpakovati dok ne vidim da li mogu da na neki način rešim ovu ovde situaciju. Eto, to bi vam bilo to u ovom videu. Udarite dole like ako vam je bio ok video, subscribe ako se niste prijavili na kanal i to vam je to. Puno vas pozdravlja vaš Gagi. Ćao!